Halo, dobroveče. Jel me čujete? Čujemo vas sjajno, ko je to sa nama? Dobroveče. Ovdje je Dragan iz Niša. Imam sreću i hvala vašim ljudima koji rade na centrali. Ovo je tri puta do sada dobijam vezu. Međutim, ovu vezu sam čekao ceo sad. Znači, pratio sam situaciju na Kosovu pa se uključio telefon i bio non stop otvoren. Evo sad ovako. Hvala vama. Da pozdravim vas. Vaše tu učesnike sada u ovom džavu, znači kako da gledamo. O emisiji. U realitiju, da bomo i emisiji, publici i svim ostalima. Evo ovako. Samo da možete da vam reći da malo vas pojačaju ovdje u studiju, da pojačaju to. Izvolite, kažite. Malo sam nervozan i tako da. Evo, počet ću ovako. Bio mi je stvarno velika želja, samo što su baš sada prisutni tu car i Dejan, što nisu i Aleksandra i Dalila, to bi bilo stvarno, to bi bilo finale i bilo bi mnogo lepo da se razotkrije sve mahinacije i sve ono što postoji među njima. No pa bit će prilike, da. Mislim, to je moja stvar, moja rezervna, ja to pretpostavljam, star sam čovjek, 75 godina imam, ali toliko sam bio za trestan i za ljubljeno to da se razreši ta situacija, međutim, nažalost, još mi nije jasno. Pokušat ću da bude malo, da ne dužim mnogo, da budem jasniji, konkretniji i da postavljam neka pitanja i neke nedoumice koje imam u svojoj glavi. Želim evo prvo od gospodina ovog, ja kažem iz crkvenice, znači crkvenice gospodina cara. Ali ja bih vas molio dušći da vam dopamtite pitanja koje ću njemu ja sada postaviti, da vi ako on nešto izbegne da odgovorite. Ja odmah ovdje prutom jednim. Da ga posvetite da bude iskren i da priče. Ne brinite, evo, skroz smo u vašem pitanju. U jednoj misli kad su bili car Dejan i Aleksandra, ja sam bio Milan Voditelj, ja sam postavio pitanje da li među njima postoji neka tajna veza ili ne. Međutim, odgovor na to pitanje nije dobijeno. Tajna veza između koga? Između Aleksandra i cara. Da, ja sam tada priložen do one finalne večeri, kad je bio promocij, kad je Dejan osvojio prvo mesto i tako dalje, da su mi jednoj sekundi primetili i vidio, u stvari nisam vidio, nego normalno zapazio da je car, jer po njegovoj glavi ono što je toliko predstavljivo da to svako možda prepozna. I po Aleksandrinoj dugoj kosi, da su zastali za sekundu, nešto porazgovarali, ona je otišla, a nakon toga se pojavlja njegova glava u prvom planu. Znači, to je neko sumnje da su oni imali neki dogovor. Međutim, to mora da znači nije bitno. E sada, najnovija situacija i najnovo što se dešava. Dobro. Za vreme jedne druge emisije, ja sam kritičan, ja jeste se navijeli za Dalilu i za Aleksandra i njih stvarno volim. Dobro. I volim da budu srećni zajedno. Dok za drugu stranu, stvarno sam protiv njih. Ja sam za Dalilu više zbog toga što je ono maltretirano od Filipove strane i tako dalje, mada ga je ona iskreno volela. Međutim, on, što kažu naši ljudi, naši stari pametni ljudi, kažu Vuk zlaku menja, čudne menja. Jer šta je ona propatila sve i doživjela, to je stvarno bruka i sramoti. Čudi me da takvu osobu dozvoljavaju da budu uopšte i misli, podboči se, podboči. I treba da se češeš. Treba da dozvoljavaju uopšte da pristoji takvim stvarima. On je bio i preti, i psovao, da će onda da ljudima pesmi da briše tamo, šta ja znam, podove, i majke, i psovao, i ponašao se toliko bahato za to sudo da jednom čoveku koji ima oko 30 godina, ne znam koliko ima, ne liči to i da je on stvari nekog, ne znam odakle, kog sele tamo, pored svih sveni. E sada, još jedan moment. Istovremeno kad su bili u emisiji, ne znam ko, treba se da kažem jednu stvar. Ja sam napisao jedan komentar, međutim, ovo je za Dejana važi da proveri kod gospođice Aleksandre. Poslao sam poruke i Aleksandri i ti, i ovo, baš u vreme emisija. Dobio sam, mislim, Aleksandri je bilo emisija, car je bio odsutan. Poslao sam i obratio pažnju na to, da li će da pogleda da li je dobila poruku. Dobila je poruku, pročitala je poruku, i nakon toga dobio sam blokadu, ne samo nje, istovremeno se promenio sam i carev telefon i od njega se dobio blokadu. I onda sam napravio priču sa carem. Car je u tom momentu meni prečio da će on prvo pitao dakle sam, pa onda da će on nađuži hakere, da će onda pronađe adresu gde živim i tako dalje, da će da dođe da me poseti i tako dalje. Ko je to napisao? Alo? Ko vam je to napisao?
Ne, ne, ja sam poslao njemu. Aha. Ja on je sude njegov odgovor je bio, odakle se javljam? Odakle se javljam? Ti kaže, stare, uzdi, kaže, čuvaj te pari, idi, kaže, tamo juri ženi, tako dalje. Nešto ti udarilo u glavu i tako dalje i blokirao me. Razumete? Dobro. Istovremeno i pre toga prvo me Aleksandra blokirala, a posle on. Međutim, od toga ništa, to je samo čista predstav. Sad šta želim da kažem? Car, sada priča tako nekako nezumiljata, kao da predi kao mačka, da ne kažem mjau. Sad on, sad krijem svoju narav, da deću i sam lepo rekao, Vuk dlaku menja ne čut nikako, to će biti propanzo, to će biti stvarno katastrofa, ako on uspe, blagonačno, su blagim rečima, da Dejana odvoji od Aleksandra, on to radi. Čudine da to govori, publik, da ljudi ne mogu da prinese, pogotovo Dejan, da on radi protiv toga, čak imaju isti telefon. Kad je Aleksandri pao telefon... Ne, na Toki Voki smo uzeli. Za mene nisi. Na Toki Voki smo sve prispojeni. iPhone je pao i Aleksandri, pao i njemu. I kad je Milan pitao, proverite to. To nije problem, odakle vam isti telefon. Kad je ona rekla, kupila me drugarica. Nemoj da se vataš da nosi istinu priču, posmatram ti, sad te posmatram. Nervozan si. Nervozan si čoveče. Mislite da su oni kupili zajedno, namerno, isti model telefona? Ja, verovatno je star, pošto je džentlmen i tako dalje. On je. A mislite da je car kupio Aleksandri telefon? Da, rezi ili tako dalje. I oni su onda imali ovako. Ali kad je mogao kad je ona stalno sa Dejanom? Pa ne znam ja to, ja tako dolazim do noge, da on ne bi bilo. Moram ja da vidim koji je ovo model telefona. Ovo je pobrko sezonu, totalno. Je li ovo novo ili je pre izlaska? Najskuplji iPhone. Je pre ulaska u zadrugu. Posle. Slušite, kad je njela pita, to je mnogo skup telefon, odakle sebi taj telefon kao caru. Pa zaradili u zadruzi honorare? Pa to pa, što kupuje Aleksandri, kad to nije njegova devojka. Kako? Što kupuje Aleksandri? Kako, lepo. Što je kupio telefon njoj, kad to nije njegova devojka? Po i moj višak para. Dragane. Ali ne, čekajte, Dragane. Kako je da je pesma? Dragane moj, Dragane, da vas pitam ja, odakle vama, jel imate dokaz da je car kupio Aleksandri telefon? Gospođo Dušice, ili gospođice, da kažem vama jednu stvar. Svejedno. Mi smo, čujte, ali slušajte šta pričam, mojte taj da se menja, onoliko da se meša. Dobro. Evo ovako. Ja sam prvo čovek, međutim, nima moći. Ja sam pratio tu zadrugu non-stop, od prvog non-stop, 7.24. I tako sam vidim, kao kad ona napušta ovaj prostoriju, koliko puta ide u WC, gde ide, ko ide za njom, ili kad nešto diskutuje, šta ja znam, on priđe samo do glavi, ili mensur, i tako dalje. Međutim, nije sad reći u njima, eto reći u Filipu. I sad hoću da kažem samo ovo, neka Dejan obrati pažnju na ovoj nekrstišći sa Aleksandrom, mada sam za to da oni budu zajedno i da budu srećni, ali da obrati pažnju i Aleksandri da skrene pažnju i da prekontroliše telefon da vidi malo za stare ali korisno. Da vidi da li u njenom telefonu postoji nešto što je stare. Ovo je detektiv. A garante s njima, jer onda je neki čovjek i onda je sve imao sporo s vami. A onda je šmeker, on bi kupio i Dejanu telefon. Tako ide. I njemu je profesija, stilićiški realiti igrač. On drugu profesiju nema. Ma nema tu igrača, to je izmišljena kategorija, to su i učesnici. Dobro. Imašte da ide u crkvenicu da razvijete i seoski turizam, što reći da će da razvija seoski turizam. Koji čavo traži ovde? Neka bude već tamo, pa nek se hvali da ima... Dobro, mogu ja odgovoriti na pitanje? Imam ja kapacitet, mogu ja zapamtiti sve što ste vi govorili? Vi se završio s njim, kako se hvali, kako je on neki data. Ali mogu ja, mogu vam odgovoriti na nešto, pa da... Kako sva ženska srsta, kako ima toliko devojaka, pa tu se bom majmun, a nijedan kumpelan, pametan čovjek, čega se udala ponosi, ti bi se pametan stidi. Ako si već Valerkina, ako si tekao, da ne kažem šta, što se hvališ, bre. Mogu ja sad. Onda si muškarac, a ne prostak. Dobro, jel mogu da vam odgovorim? Ajde. Evo, generalno ću vam na sve odgovori. Krenut ću od samog početka. Ne, tvoje budalaštine neću da slučam sat vremena. Samo konkretno, ajde, govori mi. A moje, evo, krenuje da vam odgovorim. Evo, počekaj, nisam ne krenuo. Zadnji put ovako. Ovako. Zadnji put ste mi se, kad sam bio u emisiji. Stani, čovječe, Boži, popi terapiju. Smiri se malo, koji ti je.
Đale. Lupaj tamo na kapiju, nek ti daju nešto za smirenje. Stari, no. Slušaj. Jesi li blokirao nekog? A stani, budaletina jedna. Nemoj da ti se i serenu usta na nini počela emisija. Stani, vidi. Pa pretio si Somino, kaži, pretio se mi čuti. Čekaj. Kome je sad pretio? Vama? Čekaj, stani. Da će ne dođe sa bandom, da će kakiri do krilo, dakle. Kad sam ti pretio, čovječ, normalno. Kada si odgovorio na neku poruku? Di sam, čovječe, vamo, ovo je ispričao, ovo je ne znam više šta je rekao, vamo sam kupovao telefone, vamo sam u kombinaciji, vamo sam nasilnik, vamo sam profesionalni reality igrač, vamo prijetim, vamo sam kukavica, stani. Prvo da ti kažem ja nešto. Pazi, ja, znaš kako ja pamćem njima. To nisi vidio u životu. Vidi. Gledaj, stani da ti nešto ka... Daj da nešto čuješ, budalo. Da čuti ti, bre. Zadnji put si mi se predstavio kao golu. Ime ti je zadnji put kad sam bio u emisiji bilo golu. Danas ti je Dragan. A u prvoj emisiji kad sam bio, si bio Jovan. Znači, tri puta si me nazvao tri različite emisije i predstavio sa tri različita imena. Ja nisam, vidi, ja nisam Kurton, ja znam s kim razgovaram, ja slušam i pamtim. Vidi, ja budala nisam. Vidi, to moraš znati. Ja ti budala nisam, tu ima budala na izvoz, tu ima koliko god hoćeš vune za šišanje, ali kod mene nema. Razumijem, tako da ti ja nešto kažem. Prvo, tako da ti kažem, tri puta si me nazvao sa tri različita imena. E, jel imaš ti osim, imaš ti, daj da te legitimiramo, imaš ti šta? Ko si ti, čovječe? Ko si ti? Ko si ti? Ti se, ti se lažno predstavljaš, čovječe. Poslaću ti policiju, čovječe, ko si ti? Ko zna ko ovaj čovječe? Ovo je neki ilegalac. Budaletino, čekam da... Čovječe, kako si ti zoveš? Jesi ti Dragan, Jovan ili Golub? Ko si ti? Ja sam car. Golub leti, Dragane, po Jovana. Ko si ti? Slušaj, evo, hoću ti kaži koji sam. Jer telefon kod tebe. Čekaj, stani, stani me, majmune. Pa nemojte tako, pa kako? Pa nervira me, jer pokažem. Pa ko si, evo te, život, s kim pričam? Pitite ga telefon kod njega. Pa nije, ali nemojte odmah da ga, evo ga telefon, tu je. Pa ne, ej, neka vam da zadnje dve poruke koje je dobio, zašto nije odgovorio? Da jo, pa jel mislite da mogu stvarno da odgovaram, za koliko poruka oni dobijaju? Sad da ne odgovaram ja umjesto njih, ali... Na šta zadnje dve poruke? Na koju mrežu? Ja ne mogu da, nemam kada da odgovorim na poruke, kamo li je on? Da li je Golub, da li je Dragan ili... Da, onda si koje ti ime, ne mogu da možem ponoviti kako se zoveš. Pa Jovan, Dragan Jovanović za ovoga Golub. Evo zadnje dve poruke. Ma zna on nego se pravi lud. Ma daj, ozbiljno si, magare, predstavljaš mi se tu u svakoj emisiji drugačije. Ja ne znam koji je to, kako ti uopće dobiješ mrežu. Svaki put, nije mi jasno. Nema veći magara, si govina od tebe, bre. Nema, pa nema. Nema, ali imaš ti. Imaš ti. Ja sam magare. Dobro, ali nemojte da vređete za drugare. Ja sam magara, to si ozbiljno tovar. Čim me zoveš? I svaki put mi se predstavljaš drugačije. Da predaje neku tude zapadnu kulturu, u stvari, totalna budaletina. Dobre, ne mogu ja da vas, pošto sad je stvarno preterano i preterali ste sa tim ružnim rečima. Za Dejana da kažem nešto. Za Leto se ovo. Evo, izvolite, za Dejana. Samo molim vas da povedete računa o rečniku. Da, gasa, i on svaki put, znaš kako ja pamtim, Dušica, ja imam pamćenje. A da, evo kažem... Ja znam šta je nadal, šta je rekao kad u kojoj emisiji. Pamtiš, ja znaš da istina te pogađa, istina te pogađa. Dobre, možemo da čujemo pitanje, nemojte da stvarno prederajte. Nisi rekao ni jednu istinu. Ne može me istina pogoditi kad nisi rekao ni jednu istinu. Prvenstveno, Aleksandru, Dušice, ni jednom. Nic sam pričao s devojkom Mari Aliti, a nic sam ju sreo. Čovjek je izneo da sam u tajnoj vezi sa ženom i da joj kupujem telefon. Znači, nisam ju čuo, nisam ju vidio. To je prva laž. To je laž, biti nakon lažnog predstavljanja, to je druga laž. Treća laž je da sam prema Dalili bio ovakav ili onakav. Samo je optužio mene. Jeste, bili smo, ali obostrano. Kad napravite klip, Dijanju, zaveži dok ja pričam, da ti ne bi jebo mamu. Tu, razumiju. Zaveži dok nisam jebo familiju. Treće, što se tiče Dalile,
kad naprave klip gdje ja gurnem Dalilu, gdje ona padne, onda moraju premotat malo klip unazad, da vide da ona skočila da udara i tuče mene. A ne može, ja sam toliko primio tuče i udaraca sa strane žena i prošla i ove godine u realitiju, da sam došao više, da nemam samo kontrolu, naš dušice, da ne mogu izdržati, da ne može neko da samo dušice. Tako se ophodi prema meni. Razumiješ? Mo jebem ti ja mamu, razumiješ, u pičku, eto. Oš tako, da pričamo kako treba. Ajde, imate pitanje za Dejana? Ustati se, serem, razumiješ? I tebi i liniji sa koje zoveš. Šta onda je komentar toga? Ustati se, serem. Evo, ustati se, serem. U sva tri imena ti se, serem. Evo, u sva tri imena sa koja si mi se predstavlja. Ti si jedno govno koje se lažno predstavlja, koristi tuđe identitete da se predstavlja. Crikvenički korne tu za sladoled. Ti si govno, jedno smrljivo, ja ne znam šta te puštaju ovi, koji kurac još da ti kao nešto, kao nešto, ti si pametan. Pa to je sramota da se pusti svaki put, kad sam ja u emisiji isti čovjek sa tuđim imenom i da on kao nešto talasi. Da biješ, da maltretiraš, da si cilični. Ma šta te boli kurac, šta ja radim? Ja odgovaram za svoje postupke. Svako odgovara za svoje postupke. Ma ako te boli, pa da me ne boli. Evo ovako, Dejane. Šta da te ne boli? Boli tebe moza. Dejane, Jovane Golube. Ajde, čuti me. Dejane. Ej! Daj vas šljivac tu preko puta tebe. Šta puštate ovo koje? Evo, vratite se, Dejano, zbog čega morate u svakoj rečenici da... I da uvredite Filipa. Jadno ispada da svaki put dobije kad sam ja u emisiji, da dobije, pazi, vezu čovjek svaki put kad sam ja u emisiji koji svaki put na drugačije ime predstavlja. Pa nije mi jasno. On je gotov. On je već psihijatrski slučaj. Da nisam ja gotov na tebe. A nemojte da preterujete, hajde. Vjeruj mi, da nisam ja gotov na tebe, ja sam ljud što ti možeš dobiti liniju. Jel mogu ja da vas pitam? Probodno. Zbog čega vi... Toliko ne podnosite Filipa Cara. Pa ne podnosi takve ljude koji se prave sileće, koji prete da će da piju, psuju, pijanica, koskaru. Ma ja ne diram, druže, nikoga. A oni su funkcionisali u toj jednoj vezi, ali ne znam čemu. Ja sam toliko ljubazan, ja ne diram nikoga prvi. Ja ne skačem prvi nikad na nikoga, ja ne vređam prvi nikad nikoga. A pogotovo normalne ljude. Nikad nikoga. Nikad nikoga. Pa dođi ti ovdje da te izjebem ko konja da se izživi. Evo. To je bolest, to nije ljubav. On samo hoće da piše reči tamo zašto. Zato će moj živ u porodici takvu situaciju. Da, nemojte sada u porodici da dirate kao gledalac. Ne. Izvolite pitanje za Dejana. Mislim da sad stvarno ste otišli predaleko. Izvolite. Jel možete, evo je mogu da vas Milane de Golube Jovane. Kako bi ti ja jebo majku? Jel imate pitanje? Kako bi ti ja jebo majku? Da li imate pitanje za Dejana? Ako nemate, da se ne pominje Filip Car, jer sad stvarno ste pretrali pominjući porodicu. Ako možete da ovaj... Za Dejana drugu stvar ću da kažem. Izvolite. Za njega stvarno, ja imam za njega konkretno, pa neka čuti taj šominač. Ma čuti ću ga sve vreme. Mamu u pičku da ti jebe, mamu. Jebem ti, vidi, jebem ti do susjedstva, do sedme zgrade ti jebem sve. Evo. Daj, ugasite mi ovo govno da ne bi otišao iz emisije što me tri puta zove sa tri različita imena. Jel može, samo moment, evo sada sam vam dala priliku da postavite Dejanu pitanje, vi ste... Filip nije reč jednu progovorio, samo molim vas, sad stvarno ste preterani. Filip, ne možete da ga čute kada reči nije rekao. Ujebem ti familiju usta, jesi čuo sad? Evo, dobit ćete posljednju priliku da postavite Dejanu pitanje i samo Dejanu. Posljednja šansa za Dragana. Dobro, Dejanice, nema već, evo postavit ću posljednje pitanje. Ne posljednje pitanje, nego malo više. Ne, postavit ćete jedno pitanje Dejanu u kojem nećete pominjati Filipa. Izvolite, imate pitanje. Ma neću Filipa ni da spomenem. Pitanje, ja sam vam rekla, prekinut ćemo vezu, izvolite. Dejane. Slušam. Ajde, ali da budeš iskren i pošten. Jer čuješ? Čujem, daj da ću pitati. Ajde, ali pošten budi iskren. Ma bit će kao i uvek. Da li ti stvarno voliš Aleksandru i da li ćeš biti s njom ili ne? Kako, da li? Da li voliš Aleksandru, kao što kažeš, kao što se vidi. I da li ćeš biti sa njom ili ne? Da. Mislim sad odgovori, ne volim je i sad će da je ostati. Ne volim je, mi smo raskinuli večeras kada ste iznali sve ove informacije koje su me poljuljale.
Dragane, Jovane, Golube. Verujem u sva tri nika. Šta ti kažem? Mislim, ne znam više ljudi kad nas zove stvarno poveruju kad budeš onako ironičan, razumeš, kad pokažeš malo sarkazma, neko i poveruju stvarno. Osjetljivi su gledalci nego vi ljudi. Da, i nećemo raskinuti. Znaš, ne znam, meni to bolesno da se neko može nazvat svaki put da dobije neko vezu i pazi da se drugačija predstav. Da li voliš i dalje Aleksandru i koliko ćete biti zajedno, koliko planirate? Pa, onoliko, bit ćemo zajedno, otit ćemo kod nekog astrologa, numerologa da vidimo otprilike koliko će nam trajati veza, tad ćemo moći detaljnije da znamo onako unapred. Volim joj i bit ćemo zajedno dokle budemo. Tako da što se tiče svega, nekako napravio si uvod kad si se uključio ovdje da raskinemo Aleksandrija. A onda me sad pitaš da li je voliš pošto se to vidi. Pa sad nije mi jasno da li ti je drago ili ti nije drago. Hoćeš da nas posvađaš ili ne? Ne, meni je drago, ali to nije prava ljubav. A kako ko si rekao da vidiš da je to ljubav? Pa jeste. Pa kako onda nije? Pa vidim kako se on odnosi prema tebi, a kako ti prema njoj. A gde to vidiš? Pa lepo, kad te gledaš, vidim koliko si nekako kao malo oko, kao malo prepotentan i tako dalje, kako je provociraš, kako je ucenjuješ i tako dalje. Eto, ali gde je ucenjujem, gde to vidiš? Da ispratim ja tamo situaciju. Pa serijal nije malo troje, zato ga nije trojelo malo, nego od početka pa do kraja nije da se kako ti se ponašalo. Dobro, sad imaš snimke kod mene na YouTube, upisan sam Dejan Dragojević, tako da možda odeš da vidiš snimke tamo kako se... Imam, ja znam sve, gdje imaš i šta imaš. E, ljubim te, onda mi pošalji sa nekog profila s kog hoćeš, ako imaš 5-6 još nekih imena, pošalji mi s bilo kog znaću da si ti pa ćemo se čuti. Dejane! Imaš ga ti tamo, samo malo bolje. Jesam te blokirao? Morim. Jel sam te blokirao? Da, blokiran sam. I ja sam te blokirao? Ne ti. Aha, ovo je dobro, dobro. Aleksandra. Aha. Sad ću... I gospodin Filip. Proverit ću ja to. Pa posere ti se gospodin Filip u usta, ti se iz Kenja. Iz Kenja ti se gospodin Filip direktno niz grlo. Evo, to da ti ja kažem lijepo ovako. Posere ti se niz grlo i da ne pustim vodu, ono, direkt. Daj, ugasi ovo govno bogati, dragoga. A Filip je blokirao odmah nakon što je ona blokirao i obavešila gdje on je blokirao. To mora da u nekom dogovoru bilo. Pa, verovatno. Pa da. Nije po dogovoru, nego istovremeno. Znači, posle 10 minuta i on je blokirao. On je drugi blokirao, ona prva, on drugi. Dobro, rešit ću to da te odblokiram pa da proverim šta si pisao. Ne, treba imati tamo vi more. Sve mogu dalje da komentarišem i tako dalje. To se sve ne izblokira posle. E, samo još ovo. Dejane. Molim. Hoće li Aleksandar da ide u šesticu i ti još vidjeti u zadrugu šestici ili ne? Hoće da ulazi u šesticu i? Da li ćeš i ti da uđeš u šesticu i Aleksandra? Ne ulazi Aleksandra u šesticu. Što se mene tiče, ja kada bi ušao u šesticu, treba bi odmah da napravim sporazum sa nekom ludnicom, da odem na neko lečenje, zato što nisam se još uporedio do ove sezone koja mi je bila onako turbulentna. Tako da što se mene tiče, nisam zreo za reality, zato što mislim da bi to bilo, ne bi bilo lepo da se neke stvari ekranizuju. A ona? Pa ne znam i da li je ona psihički skoro spremna, još nije odmorila, bila je trojka, četvorka i petica. Sad, kako bude, šta, ne znam, ne mogu da pričam u njeno ime, ali za sad ne. Aha. Pa znači vi nemate... Pa najbolje da tebe ubacimo unutra. Dobro. Ako uđe ona, a sad je unutra, znaj da Aleksandra ode. Dobro. Važi, Gogi. E, daj, ovaj, da ne kažeš šta jedva čeka, on je... On se živ jede, što nije uspio da je odvojio tebe, da znaš. Dobro. Živ se jede, jer je raskinuo na mjesec dana... Živ te jebem, ne jedem se, nego te živ jebem. Razumiš? Tebe ćemo ubaciti unutra da te jebemo ko konja. E, tebe ćemo ubaciti unutra da te ko konja jebemo po cijeli dan i noć. Šta u mozak, šta u guzicu. E, tako da znaš. Razumiš? Dobro, ajde, nemojte. Sad stvarno je preterano. Ovo, hvala vam što ste se javili. Ovo je super meni. Kako god da se zovete, stvarno preterano. Ja ovo pozdravljam ovako da lijepo. Jel onako dušice vidi, tako sam nervozan. Jel vidi, znaš sama, čekali smo 2-3 sata da počne emisija. Svi prijatelji su mi išli na naš kakvu zabavu jednu. Ja, eto, moram da budem ovdje. I onda kad me tako neko nazove,
sa takvim dezinformacijama, da hoću da nekoga rastavim, da hoću da sam nekom kupio telefon, da ovo, da ono, a kad mi padne na um da me taj neko zvao tri puta u emisiju, ja svakom pamtim glas ko me zove, ko se kako predstavio, s kim sam šta pričao. Ja znam šta sam pred 20 godina, razumiješ, a ne šta sam pred sedmicu, dve, tri. I onda se toliko iznerviram i onda te dezinformacije, kad neko kaže da, ja jesam imao loših i krivih postupaka, da, jesam, a ne možeš ti njima udovoljiti. Kad pustim da me neko gađa kamenjem, da me urniše, da me tuče, da me šamara, da mi kopa oči, kad pustim mnoge stvari, vidi ga ovaj pička, vidi. Vidio. A kad reagiraš, kad nekog odgurneš, kad te neko udara ili tuče, e onda si nasilnik, onda si zlostavljen. Pa ja bih volio za ove dve godine što sam ja preživio da nikako ne iskažem nasilje u tom nekom muško-ženskom smislu. Ja bih volio sve da su ti ljudi istrpili to, pa da su eto ko ja sad što sam imao. Ja sam jednostavno imao takav odnos s Dalilom. Jedno drugom smo praštali preko takvih stvari. I to jeste morbidno, dušice, i bolesno. Da sam ja nju u nekom momentu odgurno ulovio za vrat, da je ona mene udarila, da je bivšeg muža skakala, tukla, da je radila ovo, da je radila ono. Takav smo odnos imali. Jednostavno, to je tako. Ja ne mogu ko Dalila doći u emisiju i reći šta sam preoživjela. Ne. I ne mogu reći za sebe. Proživjeli smo oboje. Jer oboje smo doživljavali koje kakve situacije jedno od drugoga. I nasilne, i burne, i agresivne, i prelazili preko toga, i ovakve i onakve. To mi je, naš, kad vidim to i onda kad mi se... Zato sam, naš, ono i ljuti. Onda kad gledaoci još to sve podupru, tako na to sve, onda kad... Na naš, ono, to mi je toliko jadno da mi jadnije ne može biti. Dobro. Ajmo kratko na reklame, pa ćemo uključiti još nekog od vas, 0677.